Sinoć je u amfiteatru Kulturnog centra Zrenjanina sa pozorišnom komedijom Brakolomije, u kojoj igraju Kalina Kovačević, Aleksandar Srećković, Nenad Stojmenović i Bojana Stefanović, označen početak kulturnog leta u Zrenjaninu, u okviru kojeg će se u toku letnjih meseci u amfiteatru u večernjim satima igrati pozorišne predstave. Ovoga puta odabrane su komedije, ne bez razloga, već zbog velike energije i nečega dobrog što nam smeh donosi. Sinoćna dinamična i duhovita predstava govorila je o partnerskim, bračnim odnosima koji su sa odličnom glumačkom interpretacijom doneli neku vrstu prepoznatljivosti nikada rešenih bračnih dilema, odnosa i komunikacije među supružnicima. Danas ljudi vole da gledaju bilo šta samo da mogu da gledaju nešto, pošto ničega nema. Evo, na svu sreću, vi imate ovu lepo otvorenu scenu, pa ćemo posle dugo vremena da zaigramo malo u pozorištu, tako da to što će ljudi da gledaju će da bude i naše veliko zadovoljstvo, zato što dugo nismo igrali. Uvek ljudi vole da gledaju komediju, to nema priče, ali pogotovo sad posle ovih depresivnih meseci koje još uvek traju. I pogotovo što sad čekamo da će opet da nas zaključaju. I svi se plašimo toga. Tako da, da, komedija je super. Mi smo ovo igrali svuda po Evropi, mislim, u dosta evropskih zemalja za dijasporu i svuda je bilo veselo, ali mislim će večeras da bude posebno veselo, jer su se svi debelo zaželjeli ove zabave, uživo zabave, ne ono, više su svi poludili, i ja prvi od serija filmova, a pozorište, ovo što se pušta, to je super, što se puštaju snimci, ali to nije to. Ovo je prava stvar. Tako će biti, siguran sam, super. Ako nas ne povedu komarci. U principu se dešavalo da, no, sjetim tačno, da pogotovo muški deo, kad su neke svađe koje imamo po raznim nekim, u raznim situacijama, neke rasprave, da muški deo podržava mušku stranu na sceni. Tako je recio i tako to. A ove Brakolomije su, rekli su vam sigurno, ono, reality show, i najgore vrste, a kad smo ga mi pravili, mi smo mislili da napravimo potpuno da je bolesno da to uopšte može se dešava, međutim, u međuvremenu dok mi igramo ovih 4-5 godina su izašli mnogo bolesni ove programi, tako da smo mi sada ono lagana, light verzija. Da bi kultura postojala, mora država da želi da kultura postoji. Da li ova država želi da kultura postoji, to svako mora da odgovori za sebe. Ja lično ne vidim neku preteranu želju da kultura u istinskom smislu postoji. Ono što je dobro je da je, apropo reality programa, da je dramski program u poslednje 2 godine ekspanzirao i da su dramski programi svih mogućih žanrova, ali dramski programi kao forma uzeli primat i konačno reality više nisu glavni fokus publike. I publika je ozbiljno gleda dramske programe i dramske forme, što pokazuje da su želeli toga i da nije tačno da se programe prave zato što to publika traži, nego da publika želi ono što joj se nudi, da publika mora da se edukuje, da joj se da prilika da gleda ono što želi. Ako nema ničega što valja, gledat će ono što ne valja, prosto će nešto da gleda. Kultura je na kolenima, to je definitivno. Ako se nastavi ovaj trend u obrazovnom programu, bit će još gore. Mi smo se svojim nekim likom i delom založili da bar Desanka ostane u programu i da sad budnim okom pratimo šta će dalje da rade te čuvene komisije. Ali za kulturu se treba boriti, kao i za sve. Mi smo tu da se borimo, ali bez šire populacije, bez ljudi koji žele da gledaju, koji razmišljaju o tome što gledaju, ne pričam samo o TV programima i filmskim, nego pre svega o teatrima, o izložbama, o baletima, operama. Bez njih ne možemo ništa. Mi sami smo samo neki predvodnici kulturnog života. Moramo da imamo i kritičnu masu ljudi koji to žele. Zanimljivo je da mi tumačimo po više uloga ovoj predstavi, jer igramo bračne parove iz cele Srbije. Predstava se zove Brakolomije zato što u pitanju, ovo što možete čujete, to su već kolege koje već glume, ne mogu da izdrže da dočekaju publiku. Predstava se zove Brakolomije zbog toga što je u pitanju jedan reality program. Mi kritikujemo postojanje reality programa na jedan komičan način, ali opet publika izađe zapitana da li ja to uopšte smem da gledam, pošto po nama je reality program
program Opasan po zdravlje. Brakolomije je naziv našeg reality programa gde se prijavljuje najgori bračni par, a nagrada je brakorazvodna parnica. Ovo je besplatna brakorazvodna parnica i onda su tu raznorazni bračni parovi iz cele čitave Srbije i mi tumačimo te bračne parove, tako da ne mogu da vam kažem koja tačna uloga mi je omiljena, ali uživam u toj transformaciji i brzoj promeni likova, presvlačenja i tu se publika najviše iznenadi. Kaže, zar ti nisi pre 10 sekundi bila medicinska sestra, a sada si odjednom čistačica, ali tako, zanimljivo je, vidjet ćete. S obzirom na to da kritikujete reality programe, a znamo, nažalost, da veliki broj ljudi upravo to gledati. Upravo ovako, šalim se. Božanstvene, ljudi izađu oduševljeni, aplaudiraju, sam kraj predstave jako upečatljiv, onako i naježite se. Znate kako, ja uvek govorim, ljudi se vade na to i kažu pa narod to voli. Narod to ne voli, to se narodu servira. I narod gleda ono što mu se servira i tako mu se gradi i ukus. Kad biste vi imali drugačiji program, ne mislim konkretno vi, nego kad bi televizija imala drugačiji program i taj ukus bi bio drugačiji. I ljudi bi dosta kvalitetnije i posmatrali neke druge stvari, ne bi im padalo na pamet da gledaju te stvari, ali to je program koji nije program koji te zapita, koji te navede na razmišljanje, koji te čini boljim čovekom, nego je to program koji te unazađuje. Tako da s te strane, eto, to je naš mali doprinos da otreznimo ljude, da ne pogledaju čak ni na sekund dok prebacuju, nego da potpuno onako vode neki drugi način života, pa ako nemaju što da rade, nek odu kod komšije, nek pitaju ili treba neka pomoć. Prepoznaće se svako, to mogu odmah da vam kažem, svi će se prepoznati, čak se ja prepoznam, naročito u rečenici šta mi je sve ovo trebalo. A to je zajedničko za sve bračne parove. Svako u jednom trenutku kaže šta mi je ovo u životu trebalo, da ne budemo sad ovde lažno skromni, niti da sebe predstavljamo u nekom svetlu koje nije tako. Ali moram da vam priznam da mene kao glumicu jako zaintrigira reakcija muškaraca na neke ženske likove kad idu one tipične ženske rečenice kad sole pamet svojim bračnim partnerima. Muškarci se toliko smeju da meni onako bude prosto neverovatno, čak možda i više od žena, jer se žene u nekim stvarima baš prepoznaju. Pa s obzirom smo mi sve sami pravili taj tekst, nekako i te likove smo mi prilagođavali našim nekim senzibilitetima, tako da svaki od njih jeste neki deo ili mog nekog glumačkog kofera, neke fioke koje otvorimo pa se malo poigravamo i to, recimo ta neka prva priča, pošto ih ima pet ili šest, je nešto što mi je najšarmantnije jer je neka priča iz Šumadije pa kao ajde ima neke veze. I tako mi smo se trudili da šaramo malo i po delovima Srbije, po dijalektima, po likovima iz naše komšiluka, po arhitipovima, po likovima iz naše porodice, tako da sve je to deo nas. Koje su to najčešće teme koje bi vodile do tih brakolomija? Pa teme su svakodnevne. Mislim, mi smo se tu poigravali zaista sa mnogo stvari. Mislim, pre svega sa tim nekim reality formatom, sa našim mentalitetom, sa tom arhitemom muško-ženskih odnosa koja je stvarno jedan neiscrpni izvor. I zapravo smo mi toliko u jednom trenutku imali materijala, smo morali da pravimo selekciju šta bismo, šta nećemo da ide. Tako da to je nešto s čim glumac može stvarno mnogo da improvizuje, mnogo da se igra i stvarno je naša predstava svaki put potpuno drugačija. Pa kao i svako dobro pozorište, uglavnom komedije nikad nisu čiste komedije samo zarad zabave. One uvek imaju i neku poruku i apsolutno ovo bi moglo da bude poruka da pazite kako birate partnera, ali ipak je ovo predstava koja služi da se publika dobro provede, da se nasmeje, svi se mi u stvari najslađe i najlepše smejemo nekim svojim manama, tako da i mi na sceni uživamo, smijemo se jednim drugima, a i tim nekim neobičnim situacijama u koje dolaze bračni parovi u različitim nekim životnim periodima, a onda uvek i publika uživa, mislim, to je na prvo mesto da se dobro zabave.
U narednom periodu, već 10. jula, na programu je predstava Upoznaj mog tatu, u kojoj igraju Nina Janković, Katarina Gojković, Andrej Šepetkovski i Andrija Daničić. Pozorišna komedija Crveni šešir zakazana je za 22. jul sa Minom Lazarević i Nadom Blam u glavnim ulogama, a predstava Ljubav do groba, u kojoj igraju Milenko Pavlov, Snežana Savić i Marina Vodeničar, biće izvedena 6. avgusta. Taman kako je ukinuto vanredno stanje, život je nekako počeo pomalo da se, ali tako, polako i pomalo vraća u normalu. Međutim, evo, poslednjih dana, kako imamo porast broja zaraženih koronavirusom u Srbiji, opet nekako virus COVID-19 postaje glavna tema, ali tako, svih medija, na društvenim mrežama, svuda u društvu. Da li zbog toga što se veći broj ljudi testira, pa imamo više novo otkrivenih, ili šta je već razlog? Sve u svemu, uvek su nekako u ovoj situaciji najugroženiji oni koji imaju još neke, ali tako, pridružene bolesti, naši stari sugrađani pre svega. I u prošlom nekom naletu ove epidemije govorilo se da su dijabetičari ti koji spadaju u jednu od najrizičnijih svakako grupa da obole od ove bolesti. I zato sam danas u Vikendicu pozvala doktorku Zoricu Markov, ona je lekar u penziji, dijabetolog, uvek moja draga gošća, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli, pozdrav svim vašim gledalcima. Eto, ja bih volila da se nađemo nekad i nekom vedrijom temom, ali prosto ovo su neke stvari, ali tako, koje su uvek aktualne, naročito sada, eto, kada je COVID-19 prisutan i koje, verujem, da više nego išta i zanimaju ljude u ovoj situaciji da čuju. Prvo, zanima me vaše stručno mišljenje. Da li mislite da smo se mi možda malo nakon ukidanja vanrednog stanja i previše opustili u momentu kada nam je sve postalo dozvoljeno, ukinute sve zabrane, tako i kretanje i okupljanje i tako dalje, maske nisu bile obavezne, da je možda zato došlo sada do opet nagle ekspanzije novo obolelih? Najverovatnije je da jeste ta sloboda dovela do većeg broja kontakata koji su onda rezultirali da osobe koje su imale blage simptome ili recimo blaži oblik gripe COVID-19 u kontaktima sa drugim ljudima su širili tu infekciju. Posebno su opasni oni koji su potpuno zanemarili onu potrebu držanja distance. Maske jesu bile, da kažem, prekinute, da su obavezne, ali je svako onaj ko je iole razmišljao u nekim situacijama gde je nailazio na bolesnika ili ulazio u zatvorenu prostoriju, stavljao masku. Tako. Ali to je negde ostavljeno nama tako na savesti, što se kaže, da li ćemo da nosimo ili nećemo masku, ali izgleda da kod nas funkcioniše jedino kada se striktno naredi. Da mora da se... Takav je naš narod koji uglavnom ima tu jednu, da kažemo, dobroćudnost za sastanke, zagrljaje, poljupce. Volimo mnogo da se dodirujemo. Volimo. I onda je to rezultiralo, da kažem, povećanjem broja, ali posebno su one grupe koje su, da kažem, i vlasti dozvolile okupljanja na stadionima, okupljanja na mitinzima, rezultirale tim većim brojem. Tako da svako ko sebe čuva, da izbegava rizične situacije, a one ko se ne čuva širi bolesti, zato dolazimo u ovu, da kažemo, drugi krug epidemije. Iako najavljuju od jeseni da će biti tek prava epidemija, ali... Pa ja dobro... lično ne verujem da će biti prava, ali svi ćemo se do tada već zaraziti. Da, vjerovatno ćemo svi proći kroz taj krug COVID-19. E sad, ono što je od samog početka, tako, situacija ove cele bila tema, jeste da su dijabetičari između ostalih bolesnika negde najugroženija kategorija. Zbog čega konkretno oni? Dijabetičar je osoba koja ima svojih zdravstvenih problema u vidu variranja šećera u krvi, koji sama bolest u principu ne boli i nije nešto vidljiva. Međutim, šećerna bolest oštećuje krvne sudove u celom telu. Tako da osoba koja ima dijabet, i to ako je to dugo godina prisutno i ako još nije pri tome dobro regulisano, dovode sebe u situaciju da su im već organi
znači srce, oči, bubrezi, krvni sudovi u nogama oštećeni, gde infekcija s polja deluje, da kažem, duplo jače, teže, pogubnije za zdravlje. Jer dijabetičar je već rizična osoba, pa ako se tu uzmu i godine, ako se tu uzmu ti, da kažemo, drugi mogući poremećaji koji postoje, onda je dijabet jako dobra podloga da se bolest COVID-19... Ali zašto su baš dijabet isticali u odnosu na druge bolesti? Postoje ljudi koji tako boli od nekih drugih bolesti. Zato što, nažalost, dijabetičara ima puno. Ako kažemo da je u našem narodu negde oko 9,5% bolesnika registrovano od dijabeta. Na svakog jednog bolesnika mi imamo dva koja nisu registrovana, što znači broj se u stvari povećava. Osobe koje ni ne znaju da imaju dijabet jer se ne kontrolišu, ne idu kod lekara, onda se, da kažemo, njihovo zdravstveno stanje je već ugroženo i u momentu kada naiđu virusne infekcije, dolazi do manifestacije i same gripe, a otkrivamo i šećer, pa kažemo, otkud meni sad šećer? Zato što sve akutne bolesti stanje regulisanosti šećera pogoršavaju. Kakav je negde vaš onda savjet prosto osobama koje bole od dijabetesa u ovoj posebnoj situaciji, ovih meseci, kako malo da se pripaze, kako da se ponašaju? Za sve naše pacijente osnovno je da imaju prvo redovnu ishranu, drugo da imaju umerene fizičke aktivnosti, treće je da svoju terapiju redovno uzimaju i to uz kontrolu svojim aparatima za samokontrolu. Znači, dijabetičar ne treba da trči po ambulantama, po savjetovalištima da bi se lečio, nego uz svoj aparat, beležeći vrednosti šećera pre i posle glavnih obroka, on vidi kako mu se stanje kreće, terapiju prilagođava trenutnim vrednostima šećera. Ako su to tablete, on može da ih poveća ili smanji. Ako je to insulin, onda ga isto tako u tim dozama koje on daje može povećati ili smanjiti. I na taj način samokontrolom u hrani, u šetnji, u vrednostima šećera i terapiji, on postaje svoj, da kažemo, lekar, svoj kontrolor i u situacijama kad dolaze s polja infekcije, normalno je da bude izolovan, da drži distancu, da nosi masku i da izbegava sve rizične situacije. Da, da se ponaša pre sve odgovorno, tako sam prema sebe. Ovo ste dobro rekli, negde u svoj lekar sam da bude. Jer dijabetičar je već rizik za sebe, a sve druge dodatne bolesti bi samo njegovo stanje pogoršao. Pretpostavljam da naročito tako kod starijih dijabetičara, opet tu kada se udruže i godine, je li tako, još su rizičnija grupa, međutim imamo i mlade koji bole od dijabetesa, sve više imamo i dece, to je poslednjih godina, nažalost, jedna loša statistika i u našoj zemlji. Pretpostavljam da je negde preporuka za sve uzrasne kategorije tako da se ponašaju. Za sve uzrasne kategorije koje imaju dijagnozu šećerne bolesti jeste napomena da se ta bolest udružena sa drugim bolestima pogoršava. To mi znamo i zato i obučavamo pacijente da mogu samo kontrolom da shvate da će neka upala grla ili neka gripa, neka povreda noge automatski delovati na vrednost šećera u krvi. Ako on uspe da tu situaciju sagleda, da kažem, nauči, predvidi, onda će izbeći nekontrolisane vrednosti šećera u krvi. Znači, neće dozvoliti one skokove šećera, nego će ih sprečiti i na taj način čuvati svoje telo, odnosno krvne sudove, od drugih oštećenja, komplikacija.
Znate šta mi je zanimljivo, kako neko, rekli ste to i sami da zapravo broj je gotovo i duplo veći, jel tako, realno obolelih od šećera koji i ne znaju neki da imaju tako to oboljenje. Koji su to neki simptomi koji mogu ipak ukazati da imamo problem sa šećerom u krvi, da možda ipak na vreme prepoznamo problem? Za šećernu bolest najosnovnije je da se o njoj misli. To znači, ako mi je u porodici neko bio dijabetičar, ja mogu da nasledim sklonost ka šećernoj bolesti, a da bi to bilo sigurno, da kažem, utvrđeno, jedino merilo su merenje šećera u krvi pomoću tih aparata koji su sad dostupni svima po vrlo povoljnim cenama i kada se razumno koriste, ta kutija traka, recimo od 50 traka, može nekome da traje celu godinu da jedanput nedeljno, svake nedelje jedan dan izmeri svoj šećer bilo kada. I onda gledajući vrednosti, ako su vrednosti izmerene pre glavnih obroka, znači pre doručka, pre ručka i večere, one trebaju da se kreću oko normale, znači od 3,9 do 6,1. Ako meri svoj šećer u toku dana, 2 sata posle jela je ono što mi najviše volimo i priznajemo, mada može i 3 i 4 sata. Čisto ono, ej, da vidim sad, pojeo sam ručak, uzeo malo torte, pa da vidim šećer. Ako se ta vrednost posle jela nađe ispod 10 milimola po litru, onda je to zadovoljavajući rezultat. Znači, šećer jeste veći, jer uzeo si hranu, ali nije prešao 10-11, što bi značilo da pankreas nema dovoljno insulina da taj nivo šećera u krvi 2 sata posle jela drži u normali. I te visoke vrednosti posle jela u stvari prave tu arteriosklerozu, prave taj, da kažemo, zapušavanje krvnih sudova i komplikacije šećerne bolesti. E sad, a osim tog genetskog faktora, tako, koji može biti, a i ne mora, jel da, nasledan, da li postoji nešto? Ja uporno hoću da nam nešto kažete. Ne znam, negdje sam čitala možda da, ispravite me ako grešim, da dijabetičari puno vode unose, žedni su često i slično. Ali, na primjer, osoba koja je gojazna, koja, da kažem, ima sklonost da se nepravilno hrani, osoba koja je nervozna, osoba koja ima nepravilan, neredovan život uopšte uzevši, ona je sklona nekim problemima. Šećerna bolest može da se, da kažem, nasluti ako neko pije puno vode, jer je koncentracija šećera u krvi visoka, da bi je razblažio, organizam traži vodu. Šta se greši? Greši se što se umjesto vode uzme sok, Coca-Cola, Pepsi-Cola, bilo šta od tih napitaka, što još više podiže šećer i stvara... Da, svata ljudi pogrešno da ne trebaju da piju puno vode. Vode mora da se pije redovno, dnevno, najmanje litar i po, a u vrelim danima koji nas čekaju i 2 i 3 litre, to voda ne može da naškodi nikome. Ako osoba jede puno, a gubi telesnu težinu, znači pa od jedne gojazne osobe mi dobijamo za jednu mesec dana neku osobu koja se prepolovila, to je već simptomatsko da nešto nije u redu, a to u stvari znači da zbog visokog šećera u krvi organizam usled nedostatka insulina ne može da troši taj šećer. Šećer je visok, a počinje da troši i topi masti. Pa se debela osoba od jednom stanje kaže što je, a sad je dobro, međutim, to je u stvari jedan od znakova šećerne bolesti. Znači nagli gubitak, kada kažemo i kilograma. Jeste. Da. A kad osoba puno pije vode, jasno je da često može da mokri, mora da mokri, jer je to veća količina tečnosti unete, pa onda vrlo često se događa, kaže ja sam došao na pregled zato što svaki čas idem da piškim. A u tom kontrolnom pregledu pronalazimo pozitivan šećer u mokraći, a pri tome i šećer u krvi da oko 10, 11, 12. Znači znatno visoka vrednost u odnosu na normalu. Suva usta su, da kažemo, razlog zašto se pije vode, često se mokri i onda se taj, ali pa se tu ništa ne boli. I onda kad nekog nešto ne boli, što se
pijem vode, piške, pa to je normalno. Vrlo često se ti simptomi koji su zanemare. Zato sam ja na početku rekla, ako neko ima saznanje, treba da obrati pažnju, neka izmeri šećer kod svog komšija. To bar danas rekli ste sami, nije uopšte ni komplikovano. Nije jeste, vrlo, vrlo dostupno. Sigurno neko u vašem okruženju ima i taj aparat. Jeste, jeste, da. E sad, to nekako i da razumemo, ali tako odrasli ljudi pod stresom su više. Međutim, zbog čega danas sve više dece, mladih imamo upravo od bolelih od dijabetesa? Kod mladih najčešće je neki imunološki problem, znači da je neki virus, neka situacija uticala na promjenu stanja u organizmu, pa je organizam stvorio antitela koja napadaju sopstveni pankreas, odnosno te beta ćelije u pankreasu koje stvaraju insulin. Pošto je taj, da kažemo, imuni proces zapaljenski oštetio beta ćelije, kod dece, kod mladih, nivo insulina u krvi se smanjuje, deca slabe, piju vode, traže slatko jer im organizam ne može slatko regulisati, nego ga unose i to treba da bude znak da nešto nije u redu. Nažalost, ako se ne proverava šećer bilo kod koga, onda se događa da dete u jednom lošem stanju, nekoj ketoacidoznoj komi, stiže u bolnicu kad kažemo šećer 36, 42. To su alarmantne situacije za mlade, za roditelje, za sve okolinu. Dete mora biti hospitalizovano, znači smešteno u bolnicu na jednu nedelju, dve dana, gde mu se odmah uvodi insulin za regulaciju šećera u krvi. Insulin je upravo taj hormon koji on više ne proizvodi i nažalost ta deca, odnosno ti bolesnici su od početka insulinozavisni, odnosno to je tip 1 šećerne bolesti, kada njihov život zavisi od toga koliko će redovno davati svoju terapiju. Da bi im pomogle, fabrike su napravile penkala koje imaju malu iglicu da mogu lako da manipulišu njima, da nose na igralište, u školu i tako dalje. I napravljene su i pumpe koje se daju mladim, omladini uglavnom, da bi, da kažem, lakše kontrolisali nivo insulina u krvi i tako šećer držali u normali. Da, ali do svega toga ne bi došlo. Ja pretpostavljam da jedino što može biti jeste da se redovno kontrolišemo, da redovno. Šta bi bilo redovna kontrola i šećera u krvi? Da li jednom godišnje, jednom u pola godine? Šta biste vi preporučili? Za tip 1 jeste kontrola bitna, da se ono s vremena na vreme, dok baba i deda mere šećer, da unuku od 4, 5, 10 godina provere šećer. Čisto ono, da se ne plašimo. Svi znamo šta je šećerna bolest, ali preventiva i sprečavanje te bolesti kroz kontrolu, ako u porodici ima nekog, jeste da se te trake koriste. Vrlo često naiđem na ljude koji kažu, ja kažem, pa dobro, ili imaš aparat? Imam, pa si merio? Nisam. Mislim, ta neozbiljnost, kod COVID-a ne mogu da ti pomognem, ali ovdje kod šećera daj, učini napor, samo proveri. Preventivno, znači, kad god hoćeš, proveri šećer. ne može da li tako škodi, da koliko god puta da ga proveravamo. Ne može. Da. Zato Društvo za borbu protiv šećerne bolesti organizuje akcije merenja šećera. Nažalost, sad nas je COVID sprečio, april mjesec je borba protiv šećerne bolesti. Mi smo predvideli da na više mjesta u gradu imamo punktove gde bi svima koji prolaze proverili šećer u krvi tog momenta. Svaki četvrtak nam je bio rezervisan za to i po mesnim zajednicama i u centru i na prometnim mestima, ali nije se moglo. E sad, shvatajući da je ova situacija opasnija, mi primoravamo, odnosno savjetujemo sve naše pacijente, sve naše ljude koji imaju problema sa šećernom bolesti da rade te kontrole i sebi i drugima, jer zaista jedan mali ubod na vrh jagodice prsta i 5 sekundi. Jeste.
I može dati veoma važne informacije, naravno. A što se tiče COVID-a, ponovit ćemo još jednom, dakle, dijabetičari da prosto čuvaju sebe, tako kako ste rekli, budu sami svoji lekari, ne zaraze sebe samim tim ni druge i proći će sve bezbedno. Hvala vam puno danas. Hvala vama i pozdrav za sve. Opet lepom razgovoru u kom smo dobili, ja verujem, i naši gledalci, kao što smo i mi, puno korisnih informacija. Hvala vam. Na Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija u Zrenjaninu 6 decenija školuje se kadar koji unapređuje privredu Srbije i drugih država. U toku je upis 61. generacije studenata. Ovde imate širok opseg mogućih studija. Znači, evo, na primjer, izdvojio bih na početku tehnološko inženjerstvo, znači gde mogu studirati iz oblasti biotehnologije, znači mogu farmaceutsko-kozmetički modul izabrati, znači mogu naftu i petrohemiju, mogu zaštitu životne sredine. Također imamo osnovne strukovne studije iz oblasti mašinskog inženjerstva, znači gde postoji obnovljivi izvori energije, energetska efikasnost, oblast automatike i tako dalje. Također imamo dosta atraktivne studijske programe iz oblasti elektrotehnike i računarstva, zatim iz oblasti zaštite na radu i inženjerskog menadžmenta u kriznim uslovima. Znači, zašto je sada bitno konkurisati? Pa zato što sad ima dosta budžetskih mesta i kogod sada konkuriš ima velike šanse da bude na budžetu. Imamo ukupno 340 studenata za sve studijske programe, od toga 105 je na budžetu. Evo, sada ću vam reći za pojedine studijske programe. Znači, na tehnološkom inženjerstvu 30 studenata na budžetu, 120 na samofinansiranju. Mašinskom inženjerstvu 15 studenata na budžetu, 45 na samofinansiranju. Na inženjerskom menadžmentu u kriznim uslovima 10 studenata na budžetu, 50 na samofinansiranju. Elektrotehnika i računarstvo 20 studenata na budžetu, 20 studenata na samofinansiranju, a inženjerstvo zaštite na radu svih 30 mesta su predviđeni da budu na budžetu. Uslovi za studiranje na Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija u Zrenjaninu je završena četvorogodišnja ili trogodišnja srednja škola. Takođe, neophodno je priložiti potrebnu dokumentaciju. Potrebno je da se prijave na konkurs i postoji prijemni ispit, znači koji je test opšte kulture, osim na elektrotehnici i računarstvu gde je prijemni ispit iz oblasti fizike. Prijava na konkurs traje do 30.6.2020. godine, znači u terminu od 9 do 14 sati. Prijemni ispit će se održati u četvrtak 2. jula u 12 sati u prostorijama naše škole, a zatim će upis biti 8., 9., 10., 13. i 14. jula 2020. godine u periodu 9 do 14 časova. Školarina za studente osnovnih studija iznosi 50.000 dinara, a imamo i studije uz rad koje su sada dozvoljene i one iznosi 70.000 dinara. Ono što će možda naše studente interesovati na konkursu, studenti master studija će imati priliku tamo negde u septembru da konkurišu, znači raspisat ćemo konkurs, opet će biti drugi konkurs i za od 1. septembra, znači za osnovne studije, a u septembru i za master studente, iz razloga što naši studenti treba da stignu da odbrane završni rad da bi mogli da se prijave na master. U prvom roku studenti će imati priliku da zasluže školovanje o trošku države. Koliko je cenjena visoko obrazovna ustanova, najbolje govore firme i kompanije kojima treba stručan kadar. Imamo situaciju da čak recimo i kada strani investitori dolaze, znači dolaze u našu školu da se raspitaju za naše studente da bi mogli da rade, recimo, i naši studenti obavljaju praksu, da kažemo, u odgovarajućim preduzećima. Znači imamo jako mnogo tih potpisanih ugovora, tako da svako dobija neku priliku da uradi praksu. Prethodnih godina imali smo zahteve od naših studenata koji recimo odu u inostranstvo da im se prizna diploma, znači onda posle su nam javljali, neki od njih su nam javljali da su im diplome priznate, da kažemo. Znači to je ono koliko znamo. Da li budući studenti imaju perspektivu u budućnost nakon što završe? Svakako da imaju, da kažemo. Znači, jedan dosta veliki broj njih može da kažemo, već tokom studija dolaze firme pa pregovaraju sa njima, znači da bi mogli da krenu da radu i tako dalje. Tako da kažemo, imaju i posle studija, da kažemo, čak i pre nego što stignu da diplomiraju, znači jedan broj njih nađe svog poslodavca. Ivona Japunđa iz Pančeva najbolji je primer stalnog usavršavanja i napredovanja na poslu i životu. Ona je lice za zaštitu životne sredine u Domu zdravlja Pančevo
i koordinator za medicinski otpad. Završila sam sva tri nivoa, odnosno završena sada treći nivo studija na master inženjerstvu. Student sam generacije i na osnovnim studijama i na specijalističkim studijama. Pritom radim dva posla, putujući, redovan sam student svih godina. Profesori su na maksimalno izlazili u susret, to su ljudi koji su zaista stručni, koji vole svoj posao, što je negde najbitnije, kojima nikad nije teško da nam izađu u susret što se tiče i konsultacija i predavanja, pomoći oko literature ili bilo čega. Veliko su nam znanje pružili i kada se pojavio ovaj master nije bilo dileme da ga upišem i da nastavim i da zaokružim ovo moje školovanje, jer je škola koja pruža zaista velike mogućnosti. Ja sam u državnoj firmi posle 25 godina rada kao medicinska sestra dobila mogućnost da radim kao koordinator i službenik. Moja škola je priznata kao visokoškolska državna ustanova. Bez potrebe da budem član jedne partije, ja to moram da kažem jer je zaista tako. Cene me poštuju i samo strukom i znanjem i onim što je škola meni pružila, ja sam obezbedila sebi neku sigurniju budućnost. Inače moram da napomenem i da sam vršilac samostalnog roditeljskog staranja jednog divnog dečaka. Putujem po 150 km svaki put, to je nekad i 2 do 3 puta nedeljno. Ali uz posao sam postigla sve sjajne rezultate, veliko znanje imam i puno tih profesora su mi danas i saradnici i prijatelji i zaista nemam dilemu što se tiče nastavka studija i bilo koje edukacije u mojoj školi. Što se tiče poslovnih stvari, ovo je najbolji potez u mom životu što sam upisala u školi i obezbedila sebi jedan lep posao, jedan stručan posao gde mogu da napredujem, gde mogu da biram i da ja diktiram uslove. Sada svršeni srednjoškolci i budući studenti imaju priliku da odluče o svojoj daljoj sudbini i budućnosti. Završetkom studija na Visokoj tehničkoj školi strukovnih studija stvaraju se mnogobrojne mogućnosti i životne prilike. Želeći da unaprede, urede i ulepšaju prostor u kom se igraju njihova deca, grupa roditelja rešila je da zajedničkim snagama promeni stanje na terenu. Trag fondacija daje sredstva u visini do 4.000 evra, mi smo dobili oko 300.000, od tih sredstava za sad smo obezbedili ove klupe i stolove, kante za smeće, farbali smo terene. Predviđeno da od tih sredstava se kupe sredstva za, da se kupe mreže za ovaj odbojku, da se kupe mreže za mali fudbal i to je predviđeno da mogu da koriste svi oni koji žele da se bave sportom na ovim terenima. Ne samo mi koji smo realizovali taj projekat, mi zapravo želimo da ovo bude jedno dvorište za sve građane Ruže i za jedno mirno i bezbedno odrastanje dece i za provođenje slobodnog vremena i roditelja i dece na otvorenom. Deca iz naselja Ruža Šulman svoje slobodno vreme, kada nisu pri računaru, provode na terenima za sport i igru. Bude oko 30 dece. Čak sad u posljednje vreme mi onako primećujemo da dolaze i starija deca, što nam je posebno drago jer imamo utisak da se polako odvajaju od računara, od video igrica i da lepo se socijalizuju, što je nama i krajnji cilj, jer smatramo da deca što više treba da provode vremena na otvorenom, da se socijalizuju i da lepo formiraju jedno detinjstvo na ovom prostoru. Imali smo, kažem, sreću da nailazimo na pozitivan odjek i u mesnoj zajednici i da nam i da svi oni koji su mogli da podrže i mesna zajednica i čistoće i zelenilo, svi su se odazvali našem pozivu. Tako da, realno govoreći, nama nije bilo teško toliko da to realizujemo i prosto za sad ovaj, tako da vidjet ćemo u buduće kako će se to realizovati. Prosto imam utisak da se i mesna zajednica nastavlja na našu ideju i da, ovaj, što je nama posebno drago, da će ovo stvarno biti jedan lep prostor. Pored velikog zalaganja građana, oni su imali podršku mesne zajednice i grada Zrenjanina. Učestvovali su i komunalna preduzeća, ostalo je još da urbanizam postavi bandere, dodatno osvetljenje i kameru koja će isto biti tu zbog bezbednosti i zbog čuvanja ovog mobilijara novog koji je postavljen, zbog budućih mreža koje obezbeđuju zgrade takođe od lopti koje su nam isto
sugrađani ukazali da završavaju nekad u njihovim prozorima ili terasama. Tako da će sve biti vrlo brzo postavljeno. Posebno mi je drago što evo dva dana posle izbora snimamo ovaj prilog. Zahvaljujemo se građanima, zahvaljujemo se ovim roditeljima koji su ovo sve pokrenuli, koji su obezbedili i sredstva iz posebnog fonda. Nismo želeli da to snimimo ranije, nismo želeli da snimimo i sledeća četiri igrališta i zahvalimo se i drugim našim sugrađanima da ne bi neko povezao da ovo radimo zbog izbora. Ovo radimo kontinuirano i radit ćemo kako bi naš grad i naša mesna zajednica pokazali primer svima kako zajedno možemo da obezbedimo i sredstva, ali i zajedničkim radom da sredimo našu okolinu. Ovo je pozitivan primer kako se aktivnim zajedničkim zalaganjem mogu stvari promeniti na bolje.